Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. Kao što smo najavili, u ovoj video lekciji povezat ćemo stepene i polinome. Za početak podsjetit ćemo se osobina stepena, nakon toga polinoma, a onda u poslednjem zadatku pokušat ćemo da u jednom zadatku povežemo i stepene i polinome. Da počnemo. Prvi zadatak kaže uprostiti izraze. Dati su nam jednostavni izrazi koji se tiču stepenovanja. Imamo x na treći pa na četvrti. Ovo se zove stepen stepena, to znamo, to smo radili. Imamo dva izložioca. Kako se oslobađamo ta dva izložioca? Pa tako što ih pomnožimo. Dakle, napisat ćemo x na 3 puta 4 i ovaj izraz je jednak izrazu x na 12. U zadatku pod b imamo množenje stepena jednakih osnova. Ne zaboravimo da je ovde izložilac 1. I kako množimo stepen jednakih osnova? Tako što osnovu prepišemo, a izložioce saberemo. 6 plus 1 i dobijamo vrednost x na 7. U zadatku pod v imamo deljenje stepena jednakih osnova. Kako delimo stepena jednakih osnova? Tako što osnovu prepišemo, a izložioce oduzmemo. X na 16 minus 5, dobijamo da je to x na 11. I u zadatku pod g imamo i stepen stepena i množenje stepena jednakih osnova. Prvo ćemo stepenovati ove stepene. X na treći pa na četvrti je x na 3 puta 4, a to je 12, puta x na drugi pa na peti je x na 2 puta 5, a to je 10. I sad množimo stepene jednakih osnova, osnovu prepišemo, a izložioce saberemo, dakle bit će x na 12 plus 10, to je x na 22. Da vidimo sledeći zadatak. Izračunati vrednost algebarskog izraza. Imamo tri algebarska izraza. I za svake od njih imamo drugu vrednost za promenljivu, u ovom slučaju x. Kako izračunamo vrednost ovog izraza? Tako što umesto x u svakom članu ubacimo vrednost 2, zamenimo umesto x dvojku, to ćemo i uraditi, dakle x na treći plus x na kvadrat, to je 2 na treći plus 2 na kvadrat, 2 na treći je 2 puta 2 puta 2, to je 8, plus 2 na kvadrat je 2 puta 2, to je 4 i vrednost ovog algebarskog izraza je 12. U zadatku pod b, u ovaj izraz umesto promenljive x treba da ubacimo vrednost minus 2, to ćemo i raditi. Minus 2 pa na treći plus 4 puta minus 2 pa na kvadrat, minus 7 puta minus 2 i minus 11, to je jednako minus 2 pa na treći je minus 8, plus 4 puta minus 2 na kvadrat je 4, minus 7 puta minus 2 je plus 14, i minus 11 ponovo prepišemo. Prepisat ćemo minus 8 plus 4 puta 4 je 16 plus 14 minus 11. Izračunat ćemo prvo pozitivne brojeve, 16 plus 14 je 30, minus 8 i minus 11 je minus 19 i vrednost ovog izraza je 11. I u zadatku pod v imamo isti izraz kao i u zadatku pod b, s tim što nam je vrednost minus jedna polovina, to ćemo zameniti 8 puta minus jedna polovina na treći, plus 4 puta minus jedna polovina na kvadrat, minus 7 puta minus jedna polovina i ponovo minus 11. To je dalje jednako 8 puta minus jedna polovina na treći je minus jedna osmina, plus 4 puta minus 1 polovina na kvadrat je 1 četvrtina, minus 7 puta minus 1 polovina je plus 7 polovina i minus 11. To je dalje jednako. Možemo skratiti 8 i 8, ostanu nam jedinice, dakle vrednost ovog ovde dela našeg izraza je minus 1. 4 i 4 možemo takođe skratiti, pa je vrednost ovog izraza plus 1. Plus 7 polovina, 7 polovina ćemo napisati kao decimalan broj 3,5, mada to nije neophodno, i minus 11. To je dalje jednako, minus 1 i plus 1 su suprotni brojevi, njihov zbir je 0, i plus 3,5 minus 11 je minus 7,5. I dobili smo vrednosti naših algebarskih izraza. Da vidimo treći zadatak, ponovo da se malo podsjetimo stepenovanja. Od nas se traži da izračunamo 2 na 7 puta 4 na 5, sve to kroz 8 na 8 podeljeno sa 32 na 2. Ove stepene ćemo sve napisati kao stepene sa osnovom 2. Prepisat ćemo razlomačku crtu, 2 na 7 se prepisuje, puta
Broj 4 možemo napisati kao 2 na kvadrat, pa na ovaj peti stepen koji nam ovde stoji. Osmicu možemo napisati kao 2 na treći, pa na osmi. I podeljeno sa 32 možemo napisati kao 2 na peti, pa sve na kvadrat. To je dalje jednako. Stepen stepena sada primenjujemo 2 na sedmi puta 2 na drugi pa na peti je 2 na deseti. 2 na treći pa na osmi je 2 na 24. Podeljeno sa 2 na peti pa na drugi je 2 na deseti. To je dalje jednako. Primenjujemo množenje stepena jednakih osnova, prepisujemo osnovu, a iz ložeca saberemo 7 i 10. Kad se sabere dobijemo 17, ovde primenjujemo deljenje stepena jednakih osnova, dvojku prepišemo, a 24 i 10 oduzmemo, to je 14. Razlomačka crta zamenjuje deljenje, dakle još jednom primenjujemo deljenje stepena jednakih osnova, pišemo dvojku kao osnovu, a iz ložeca oduzmemo 17 minus 14 je 3, a 2 na treći je 8. Da se podsjetimo sabiranja oduzimanja polinoma. Dati su polinomi P i Q, odrediti njihov zbir i njihovu razliku. Napisat ćemo zbir P plus Q jednako je, zamenit ćemo umjesto slova P, zamenit ćemo naš polinom P, dakle x na treći plus 4x na kvadrat minus 7x i minus 11 plus polinom Q, otvorit ćemo zagradu zbog ovog minusa, minus 2x na treći plus 9x na kvadrat, minus 7x i minus 19. To je dalje jednako. Ponovo ćemo prvi polinom prepisati, x na treći plus 4x na kvadrat, minus 7x i minus 11, plus ispred zagrade zapravo znači da znaci u zagradi ostanu takvi kakvi jesu. Prepisat ćemo dakle minus 2x na treći plus 9x na kvadrat, minus 7x i minus 19. I sada tražimo slične monome x na treći i minus 2x na treći. Kada se sabere x na treći i minus 2x na treći, ne zaboravimo da je ovde koeficijent 1. 1 minus 2 je minus 1. Znamo da to pišemo samo minus, pa prepišemo vrednost promenljivog dela, dakle to je x na treći. 4x na kvadrat plus 9x na kvadrat, to je plus 13x na kvadrat. Minus 7x i minus 7x, to je minus 14x, i minus 11, minus 19 je minus 30. Ovo je vrednost zbira polinoma P i Q. Sada ćemo da odredimo njihovu razliku, to se od nas i traži. Ponovo ćemo prepisati polinome, x na treći plus 4x na kvadrat, minus 7x, minus 11, minus, pa ćemo otvoriti zagradu, prepisati polinom Q, minus 2x na treći, plus 9x na kvadrat, minus 7x i minus 19. To je dalje jednako. Ponovo prepisujemo prvi polinom, 4x na kvadrat, minus 7x i minus 11. Sada ćemo se osloboditi zagrade, ispred zagrade je minus, to znači da se svi znaci unutar zagrade menjaju, pa minus 2x na treći postane plus 2x na treći, plus 9x na kvadrat postane minus 9x na kvadrat, minus 7x postane plus 7x i minus 19 postane plus 19. I još jednom tražimo slične monome, x na treći plus 2x na treći je 3x na treći, plus 4x na kvadrat minus 9x na kvadrat je minus 5x na kvadrat, minus 7x i plus 7x su suprotni monomi, njihov zbir je 0, njih možemo precrtati, znamo da je tu 0, i minus 11 plus 19 je plus 8. Na ovaj način mi smo uradili naš zadatak gde se tražilo da odredimo zbir i razliku datih polinoma. I još jedan zadatak za kraj. Traži se od nas da rešimo jednačine. Imamo u zadatku pod A jednačinu u kojoj treba da primenimo deljenje stepena jednakih osnova. Pošto imamo osnovu 2 i ovde imamo osnovu 2, a treba da ih podelimo, znamo da osnovu prepišemo, a izložioce oduzmemo. Ovde moramo biti pažljivi, prepišemo prvi izložilac minus drugi izložilac, međutim drugi izložilac je polinom, pa ćemo ga staviti u zagradu, zato što ovaj minus, dakle ovaj ovde minus, se odnosi i na 4x i na broj 5. Jednako samo ćemo 16 napisati kao stepen sa osnovom 2, dakle 2 na četvrti, pa sve to na sedmi. O
oslobodit ćemo se zagrade, ponovo prepisujemo dvojku, oslobodit ćemo se zagrade, treba da sredimo ovaj izložilac, 3x minus 1, minus ispred zagrade znači da se znaci u zagradi menjaju, ovde je plus, to znamo, dakle postane minus 4x i minus 5, jednako je 2 na, pošto ovde imamo stepen stepena, 2 na četvrti pa na sedmi je 2 na 28. Ponovo ćemo prepisati dvojku, sredit ćemo ovaj ovde izraz u izložiocu, 3x i minus 4x je minus x, minus 1 i minus 5 je minus 6, jednako je 2 na 28. Sad imamo dva stepena koji imaju jednake osnove i međusobno su jednaki, to znači da su im i izložioci jednaki. To dakle znači da minus x minus 6 mora biti jednako sa 28. Minus x nam je umanjenik, njega dobijamo tako što razliku saberemo sa umanjiocem. Minus x je dakle 34, suprotna vrednost od x je jednaka 34, to zapravo znači da je x jednako minus 34. I na ovaj način rešili smo jednačinu pod a. Rešavamo jednačinu pod b, ovo je jednačina u kojoj treba primeniti osobine polinoma. 3x ćemo prepisati, minus ćemo prepisati, oslobodit ćemo se ove male unutrašnje zagrade, ispred te zagrade je plus, mada to ne piše, dakle znaci u zagrade se ne menjaju, 2 plus 4x plus 5, pa još plus 9x, jednako je minus 18. Sada ćemo se osloboditi ove zagrade, ispred nje je znak minus, 3x ćemo prepisati, minus i zagrada nestaju, a znaci se menjaju, još jednom ovde je plus 2, pa će postati minus 2, minus 4x, minus 5, plus 9x, to ćemo prepisati, jednako je minus 18. Sa leve strane znaka jednakosti imamo jedan izraz, primenit ćemo osobine polinoma, tražimo slične, 3x minus 4x i plus 9x. 3x minus 4x je minus 1x i plus 9x je 8x, minus 2, minus 5 je minus 7. To je dalje jednako minus 18. I sad rešavamo jednostavnu jednačinu. 8x kao umanjenik jednak je zbiru razlike i umanjioca. 8x je jednako minus 11 i dobijamo da je x jednako minus 11 osmina. I zadatak pod v, vrlo sličan zadatku pod a, imamo množenje stepena jednakih osnova. Dakle, osnovu prepišemo, a izložioce saberemo. 5x minus 4 plus 2 minus 3x. Primetimo razliku u odnosu na zadatak pod a. Ovde nam nije neophodna zagrada zato što treba da sabiramo date polinome, što znači da neće biti promene predznaka. Jednako je, 27 ćemo napisati kao 3 na treći, pa sve to na peti. Dalje, 3 na, pa ćemo ponovo da sredimo. 5x minus 3x je 2x, minus 4 plus 2 je minus 2, jednako je 3 na 15. Jednaki stepeni, jednake osnove, dakle moraju biti jednaki i izložioci. Pišemo 2x minus 2, to je prvi izložilac, mora biti jednak drugom izložiocu, mora biti jednak broju 15. 2x je jednako 15 plus 2, kao nepoznat umanjenik, 2x je jednako 17 i x kao činilac dobijamo tako što podelimo proizvod i poznati činilac. X jednako 17 polovina, ovo naravno možemo da pretvorimo u cele, to je 8,1 polovina, mada to nije toliko bitno u ovom zadatku. Toliko što se tiče stepena i što se tiče polinoma, u sledećoj video lekciji započet ćemo novu oblast 7. razreda koja se zove mnogougao. Do tada, prijatno!